Evo ovako. Da li je radio amnezija vaša oaza mira? Gde se sklanjate od svakodnevnih problema i ljudi koji vas prate i skeniraju, a naročito Viki? Ne. Ne bežimo, nego ja tamo, bukvalno sam od, sad ćete slagati, četvrtog, petog dana boravka ovde. A i ona zajedno s tobom sad? U poslednje vreme, da. Inače, Davor i ovaj, Sandi su redovni tamo sa mnom, da. Da, mogu da se postavim, niko ide tamo. Zašto volite da se ostavite tamo? Ne znam ko drugi ostavite. Posla da svinjac, ja nisam. Ne znam, ja ti kažem, ja pospremim. Okej. Vane, slušamo Vanju. Ne znam, ja postavim. Slušamo Vanju, sve bi joj vjeruju. Jednostavno je ovde ovako bilo malo neprijatno u zadnje vreme. Znači, ja sam sedla tu 2-3 metra dalje, zato što ja sam sednem pored njega, svi gledaju. Ovako te niko ne bi. Pa to im ti nisam ovo što je. Jednostavno zato što nas i neko uđu i ovako samo porazgovaramo. Znači, može bilo koja devojka da dođe... Može tiše malo dole, ljudi! I to nije ništa strašno ako neka druga devojka koju ja tu sedim, svi gledaju odmah. Mi smo na iši jedno, pa smo... Jednostavno je malo neprijatno bilo, znači ne mogu da sedim pored njega. Znači, jest. Ne, čekaj, znači... Neprijatno im je svi gledaju ti od njih. Da, da, stanjuju su... Ja sam ih vidio... Od zadrugara nije neprijatno od svih žene i ljudi iz napolju. To je nije neprijatno. A zvoni, matora. Ako mi je nešto makar malo u ovoj kući, zanimljivo, makar malo, to su mi Gruja i ona. Sino, juče sam ih videla na reklamama da su došli ovde, svi vrlo dobro znamo da nekada možemo tu da procunjamo. Stajali su ovde, pričali su, svi stoje ispred, obično ili šetaju, oni su sakrili tu, pa znam, videla sam, zato što i to je totalno okej i totalno u redu i smatram da ne treba da se vrši pritisak na... Smatram da ne treba... Smatram da ne treba da se vrši pritisak, tvoj život, tvoja stvar, mi smo ovde da iskomentarišemo, da kažemo šta misliš, ali upravo zato ti kada ustaneš kažeš da, u pravu ste, neće se ponoviti, bežeš sam od sebe, vidiš da ti to ne ide za rukom. Da, sam rekao da se... Da, ti si rekao, ti se pereš na to da tebi to druženje, ono, vidi se da ti Vanja prija, vidi se da i ti Vanja isto... Kada Vanja sedi tu, kad Gruja nije tu, gleda gde je, Krišom i onda ode u ovaj tamo radio, tako da je meni zanimljiv njihov odnos i mislim da će još svakako da se dešava. Meni tako, Matora, to je kupuje plaza. Viki, ti si skener, ti si okarakterisana kao skener. Pa nemam šta drugo da radim, Šopić, šta ja da radim? Trebaš da gledaš, naravno, a da čujemo komentar. Pa evo, iskreno, ja ću vam kažem zbog čega sad ja najviše obraćam pažnju, to je isprosto razloga, ne zato što me zanima i zato što ću ja da čuvam njegovu čast ili tako nešto, ne naprotiv, nego isprostog razloga da bih dokazala sebi i ovim tim što će se sve ovde desiti što se tiče njega, kad izađem napolje da sve to lepo sasujem njegovoj ženi i moju porodicu u lice koji su tada stali na njegovoj stranu. Naravno. I ispala sam ja napolju u situaciji da sam ja tu nemoralna i ostalo. Loša osoba u kojoj situaciji moja sestra ili tetka, šta god tu bilo, nabacivala da sam ja loša ispala u situaciju kad je on flertovao sa mnom pijan, onako kao i s tobom, ne toliko prisno, nego preko stola. Okej, to je dobro, šta god to bilo, ja ne znam. Ja se ne muvam, ja odmah pređem konkretno na stvar, ja samo ne muvam. Ivana, oni su danas... Oni su danas skoro cijeli, da. I naravno, većinu slučajeva... Čekaj da završim. U većini slučajeva ovde što god vezano za Gruju mene, dižu mene, pitaju. Ja sam prosto tu da ću da ispratim i zbog situacije na polju. Pa imam pravo, naravno. Pa familija su! Ko će ako neće u familiju? Jesam ga branila u situaciji sa mnom i u situaciji s Bakšom, ali kad sam bila dom prelazi granice, neću to raditi, neću ga pravdati. Ali tekako hoću da sakupim sve što mogu, da pokažem ono što zapravo on radi, šta će raditi. Iz proste situacije da bi ja sebe i da se ja u mojoj porodici operem od situacije koje on meni napravio tada. Dobro, nisu ništa uradili, da se razumemo da su uradili nešto, nisu. Okej, ima pravo da radi šta god hoće, kao i ja, kao i ti vi. Ima pravo, ja ne kažem, ali ja radim iz svojih ličnih razloga. Apsolutno. Hvala, Viktorija. Demiro dobacuje non stop, ja ne mogu da mu ne dam reč da čujem. Nemoj, molim. Hajde, molim te. Ti u stvari jedno čekaš. Ljubomoran ovdje. Znaš kako, Ivane, ja punim municiju. A kako? Pa dobacuješ non stop. Ali ja punim sad za sad municiju, pratim, skeniram i... Znaš, kad budem imao dovoljno informacija, onda ću da i rešetam. A dobro. A tvrdim da 100% ima nešto između njih. Šta? 100%. Ma čovjek se zacopao, ona se zacopala. A što tebe to toko
toliko ljuti? Pa zato što ne volim nepravdu, ne volim prevaru. Pa nego šta nego je zaljubljen, bre? Je, zaljubljen. Ovdje, no stop dobacuje, ali mnogo mi je krivo, oteo mi djevojku, čoveče, šta već? Ali ti se šališ, ali to stvarno misliš. Pa krivo mi je, bravo ima. Pa jeste, to jeste. On kroz šalu kaže, a to jeste tako. Živa istina. Ma kakve pljuke, ovo mi je djevojka. Ja sam šitao svanjom i kad je išlo se u prodavnicu, žene su samo išle. Ja sam dao spisu, koliko mu je bilo krivo. Živa istina. Evo je bio je Filip tu, da se podrežao sa mnom. Malo je falo da dobijem batine od Emira. Da, malo. A u pravu su sam. A sve pravde prosrkaze, to jeste ljubomoran sebu. Pa jeste, pa nije. Sam su ti cigarete krive. Tako, cigare, 100%. Molim te, produkciju, donesi mi paket cigara da bi bio produktivan. Jel misliš da je Demiro zaljubljen u tebi? Po iskreno reci šta. Evo da zajebaš. Dino, Dino, ustavio te čujeva. Da, dajte mi miro. Onda nije zaljubljen njega, ne bi ovo ni zanikalo. Tako je. On cijeli dan ide i gleda gdje je ona, gdje je on. Ali ljudi, ja sam zaljubljena, ona je u njega. Da, ne može da je Evo priznao je, Ivana! Evo priznao je, šta si rekao? Ja sam zaljubljen! Ovaj sarkazam da mu prođe, ali to negde drugdje! To negde drugdje! To je sarkazam! Pa ne ja kažem, priznam, evo. Ja, znaš što se sviđa. Ivana! Priča će pobjede zbog cigara, ali u stvari zbog njega. Pa nara, kak je cigare! Ivana, kaže Vanja, kaže Vanja. Vanja njemu to rekne. On ju počinje vređati zbog toga. A zašto to? Kad ona tebi to kaže. Ko, nije, ja kažem da sam zaljubljen u djevojku. Što vređaš djevojku? Nisam vređao. Dobro, si priznao, to se mi zna. Ja kažem, nije ovo odnos, to mi je klošarski ovoski odnos. Ivana, postavi pitanje, ti ustaš da bi ti mene vređao. Ja bi pitanje nije ovo vređa. I uvijek ću vređat. Što se tiče njihovog odnosa, uvijek ću vređat. Nikad neću piti za. Gledao sam je kod ugaricu. A znaš što se braniš kad znaš da se sviš? Bane, druže, ja nešto ne radim, boli me kurac koga. Demiro, nema veze. Ne možeš sakriti. A nema veze i da ima. Alo, nema veze i da ima. Pusti, nek ima. Šta ima veze? Pa pusti, ne možeš. Možeš da podneseš da ih vidiš zagrije nekako se ljubav. Hipotetiko. Onda bi ti bilo problem hranu što nemaš. Veliki problem. Pa jeste. Evo, kaže Bane da si ti zaljubljen u Vanju, a da je Vanja zaljubljen u Gruju, da ti zbog žene nisi ustao u Vanju ustao. A sviđa mi se i... Ovo drugo se ne slažem, ali za ovo prvo apsolutno nema šta. Što si ustao zbog Vanje sad? Što si ustao? E, kako mi što sam ustao? Bio sam prozvan da odgovori na pitanje. Ma ne. Evo ja ću vam pokazati. Evo i Viki kaže da ne. Viki, je li zaljubljen Demiro u Vanju? Pa jeste. Da ne bude da te stalno pitamo za Gruju, ajde preci mi jeste, pa dobro, ima, on je ovdje, kad god je Vanja s nekim drugim ovdje bila, on je tu. Tako je. Sa carem je počeo da balansira na fino, ali s ovim momcima drugim može da to na grubu, na agresiju da radi. Vanja je svuda išla, ali najviše se zadržala trenutno na Gruji. Tako je, 100%. Ja ne vidim sa nijednim drugim ovdje da flertuje ili da sedi, konkretno sedi samo sa njim i oni se kriju. Ja sam zaljubljen u Vanju, tako je. Ja ne kažem da ima nešto konkretno, ali naravno. Da će toga biti. Razlog njegovog neopijanja na žurci je taj zato što smo mi to sprečili. Ne, nego zašto pijem antibiotike? Po stoti put ti govorim isto. Nije, nego zato što smo mi to sprečili. Mnogo se to završi. Ivana, pijem antibiotike. Zbog žene se nije onoliko kido koliko se kida, zašto je ovaj zaljubljen u Vanju. Kažu da se zbog žene nisi toliko kido i ustaju koliko zato što on vređa Vanju. Ne, ja ustajem jer je ovo pitanje za mene. Ali ostaješ i stojiš, a za ženu bila... Zato što on dolazi da komentari. Da, za mene. Ne, on ustaje da komentariše mene. Slobodno imaš apsolutno pravo. Meni je, Ivana, samo sekunda, meni je čast da me ovakva ljudska veličina komentariše. Slobodno ti Gruja komentariši. Šta mi je pali? Ne, ovo nije bilo ironično. Ne, stvarno. Irma, ćeš da te naravno. Skenirat ću i do kraja. I misliš da on uživa u tome što je kupio, da kažemo, svoje Vanjino prisutstvo, ne tvoje? Naravno. Ona mene ne želi, želi njega. Šta ja sad da radi? Meni je krivo. Okej, suda je umešan u ovu, ono, on ništa konkretno ne radi. A šta da radi, Viki? Ali njemu ova igra ne treba, jer se napolje tumači drugačije. Tvoja žena možda tumači drugačije. Ona je već protumačila, kao mi svi. Ali to mu njemu ne treba, neka bude sam za sebe. Treba. Da bi on rekao, si druži čovjek, mora da se druži. Ne igram nikakvu igru, družim se. Družiš
što nekome smeta to, ja ne mogu ništa. Ej, sve da bude beba. Pa s kim volim da pričam, ja se osamim. Tako je, bravo. Znaš kako? Pa je posle to preraslo. Drug, pa drugo stanje. Šalim se. Ej, pazi, Ivana, njih dvoje beže odavde od zadrugara u radio. Da oni ne bi ovdje... Pa dajde da vidimo što kod tebe u radio ide. Ovo meni teško pada jer sam je gledao kod drugara. Pa dajde mi rada. Ne mi pada teško nego... Kaže Vanja, ja bežim odavde da me ne bi zadrugara i gledao. Dobro, idemo dalje. Okej, idemo dalje. Pitanje za Saleta Luksa.